Ljudi moji, tu smo u novoj epizodi roleplaya na Balkan School roleplay serveru. Kao što vidite po samom naslovu, danas ćemo da buđimo malo onog našeg puntića. Ajmo da probamo za ovaj klip jedno 2000 lajkova i naravno roknite to crno dugme, subscribe kao i zvonce kako bi znali kada je sljedeći klip. Također možete da aktivirate promo kod Đura na samom serveru i dobijate 10.000 dolara kada dođete do levela 5 na samom serveru. A kako dođete na server, jednostavno skinete Rage MP, ukucate Balkan School i to je to. Nema whitelista, nema ništa, uživajte. Evo nas ljudi moji u GTA. GTA roleplayu na Balkan School serveru, nastavljamo tamo gdje smo stali u prošloj epizodi, gdje smo potrošili malo para na kladionici, ali malo smo i vratili. A danas bismo mogli da odemo opet da krug izokrenemo, pa možda dobijemo neki auto ili nešto, vidjet ćemo. Ali ajmo mi prvo da izvedimo našeg puntića i da ga malo nabuđimo. Ali pre nego što odemo da ga buđimo, otići ću do, hoću do prodavnice da kupim nešto da jedem, zato što ću, brate mili, da izginem od gladi. Znači nisam jeo, ne pamtim. Tako da idemo prvo u neku prodavnicu. Ajde da vidimo koja imamo. Imamo ovdje neku prodavnicu. Ajmo tamo da odemo da kupimo nešto za jelo. Inače nećemo baš dobro da završimo, zašto smo baš dosta gladni. Vidi ga ovaj. Vidi ga ovaj ludak. Što mu si pri kosilicu vreda sred puta. Ima raznih ludaka, ljudi moji, na serveru. Joj, sve sam vidio, majke mi. Ok, ovdje skrećemo. Znači, idemo s ove leve strane i to bi trebalo ovdje gore da bude. Znači, kupit ćemo nešto za jelo i da vidimo šta još tu sve ima da se kupi. Zašto da ne? Ajmo da se uparkiramo ovako ovdje. Joj, je li ovo zatvoreno? Aha, nije, nije. Ovo može i da se kupi. Joj, bre, ja zaboravljam da ugasim, znači, motor na autu stalno. Ajmo da ga zaključamo, znači, da nam neko ne ukrade kola. A šta kaže, koliko ovo košta, a? Vlasnik Chloe Tate, 250.000 košta. Da se kupi ili? Nemam pojma. Mi smo poprilično blizu toga, sunce mu poljubim. Hola, Teodora, ajde vidimo šta ti imaš. Pizza, hoćemo pizzu da jedemo, a? Jel je burger, brate, pa burger, brate, ko čovjek. Šta tu sve ima, ima tablet, brate? Ma, razne neke ludosti. Štab za pecanje, neze? Štab za pecanje, brate. Loto listić, lano ima loto, brate. Ljudi, pišite mi dole u komentarima da li hoćete da pecamo, brate. Mislim da bi to moglo da bude dosta zanimljivo, upecamo neke ajkule. Vidiš, imaš i ovdje mamac. Pišite mi šta mislite o tome. Mogli bismo to da odradimo, mislim da bi to bilo dosta onako zanimljivo. Znači vidite, šta za pecanje, bukvalno gitara, brate. Ha, super. Ajmo mi da hasendišemo, brate. Tako, žderi, žderi. Žderi, žderi. 240 dolara burger. Inače, ako niste znali, to je, brate, neki zlatni burger. Zato toliko košta. A ja zaključam moj auto. Bravo, Mati, bravo. Ništa. Sada idemo, znači, da nabuđemo našeg puntića. A to bi trebalo da se nalazi, ako se ne vram ovdje gdje sam sada stavio na GPS-u. Sad ćemo da vidimo. Evo malo iz first prstena da gledamo. Eto kako izgleda, brate, mili. Ovo ludilo od autića. E, vidjet ćemo sada kada ga ja sredim i to sve. Kada ga nabuđimo, ono sve, ono ludilo mozga, jel na rozga, e, onda ćemo vidjeti da možda, i ovo motor Blinky Blade tu, da ga prodamo na istoj pijaci gdje smo ga mi uzeli, ali onako ćemo ga srediti maksimum i stavit ćemo mu da cena bude oko 150-200.000, vidjet ćemo. Oj, mi smo ga platili 50.000 i uložit ćemo, vidjet ćemo koliko već i onda da, ono, da mu stavimo cenu da možemo i mi da zaradimo neke pare, ono, da ne bude baš ono da nismo ništa zaradili na njemu, razumeš? Što su ovi se zaleteli, brate, jedno 300 na sat su išli, sunce ti poljubim. E, još neki puntić ovdje, vidi ga. E, čekaj, ovo može da se kupi. Šta kaže, koliko košta? Vlasnik država, 4 miliona. Država. Dobro, ajmo mi da otvorimo meni, da malo sredimo ovo čudo od auta. Znači, imamo prvo mafler. A čekaj, možemo mi da izađemo iz ovoga prvo da ugasim auto. Tako. Ajmo da vidimo šta znači mafler. Znači, imamo Big Bore Exhaust. Uuu, vidi, vidi, vidi. Imamo Chrome tip, imamo ovaj Long Twin. Ovaj Long Twin mi se sviđa, ovaj mi se ne sviđa nikako. Ovaj ćemo da mu stavimo. Zatim imamo hood, imamo carbon hood. Pa onako šta ja znam. Čak mi se ovaj više sviđa, ali vidjet ćemo kada ga skroz sredimo. Šta je ovo, Chrome trim? Ha, ovo moram baš da kliknem dva puta. Aha, okej, to ćemo. To, kako sada, kupi. Okej, zatim hood. A, baš moramo da kupimo. Pa ajde, kupit ćemo. Zatim latice. Aha, ovo, šta je ovo? Ne znam šta je ovo, neću da diram. Sviđa mi se ovako. Roof, imamo ovakav, imamo ovakav, imamo ovo. To mi se ne sviđa nikako. Imamo ovo i to je to. Ništa, tu nećemo ništa ostavljamo. Imamo bumper, kakav je ovo bumper? Uuu, ovaj mi se sviđa. Lepo, lepo, lepo. To ćemo da kupimo.
Zatim motor, da mu upgradeamo motor na najviše, a? Može. 14.000. Zatim turbo, burdo. Ovo neću, stavljam glupe, to me ne zanima. Transmisija, race transmission, to ćemo. E sada staklo, stavljamo crno, brate, ono na max. Suspenzija, race suspenzija, vidi ga kako je spušten, Zex. Zatim imamo race brakes, naravno, najbolje moguće. Brate, kako ima da šuri ovaj punto, niste svesni, brate. Vidi, možemo zelena svetla, brat. Plava svetla. Moramo okrenemo plava svetla, braću, a? Plava svetla, buraz. Me sprdaš, druž. Mislim da ćemo plava da mu stavimo. Ali ova light blue, ta mi se sviđaju. Zatim plates, aha. To ni nećemo. A, ima ovaj iz yellow on back. Yellow on black. Yellow on blue. Blue on white. Ajde, ovaj yellow on black. Ovo su mi ono, okej. Zatim imamo, pa mislim da ću da ostavim čak ove, koje sad trenutno imam. A možda i ne, ajde da vidimo šta sve ima. Možda i da promenimo, nemam pojma. Mogli bismo da mu stavimo, pa šta ja znam. Ima baš mnogo, mnogo ovih felni, tako da ono, nemam pojma. Ove mi se sviđaju onako, baš. Ali ne znam da li to stoji baš u ovom puntiću, brati. Šta tu još imamo? Imamo tuner, high end. Šta je ovo? Ove su baš neke ono Zexenzi. Ali ove su i malo skuplje. Da imamo ove tuner, šta imamo tu? Aha, ove su u ovom principu nekom. Mislim da mi se ove sporte najviše sviđaju. A mislim da će tu biti ove ovde. Tako da njih ćemo da kupimo. E sada boja. Da vidimo bojicu. Boja. Znači rekli smo neka svetlo plava. E ovako neka. To je to. To mi se časvi. Boja nije ni nešto skupa, čak je najjeftinija. I ovo ćemo skroz secondary, ova crna. Mada ne vidim ni šta se menja, pravo da vam kažem, ali evo stavit ćemo crnu. I mislim da je to to što mi možemo ovdje da zamenimo. Ne vidim ništa više. Možemo da stavim ovo ovdje gore, ali ovo mi se ne sviđa, brate. Baš on izgleda retardirano. Tako da to neću da diram, ovako mi je okej. A sad ovaj hood, brate, hajde. Neka ide, šta ja znam. Sviđa mi se ova kako smo zatamnili stakla. Kako ima ove karbonske, da kažemo, retrovizore. Ove nove felne su mi baš dobre. I sviđa mi se ovaj novi izduv. Sve u svemu, very nice. To je to u principu, sredili smo ga. Otišlo nam je negde oko 40-50.000, tako nešto. Da, mislim da je to to što se tiče buđenja ovog vozila. Eto da kažemo, nije bilo nešto mnogo stvari. Družal je brz, brate, bili. Sviđa mi se, brate, sviđa mi se sa ovim felama. Kako dobro izgleda, pazite kako izgleda. Baš dobro izgleda. Znači, gledajte kako, brate, cepa sada ovo. Znači ovo nije normalno, znači kako roka, brate, mili. Daj da vidimo da malo mu dademo gasa. Aha, čuje se turbina, brate. Ala cepa, braćo moja mila. Šta kažete, a? Ajde uključimo svetla. Svetla, znači svetlo plava, baš Zexenzi. Žao mi je samo što nema, da kažemo, neki spoiler i to, onda bi... Baš dobro bilo, ali ovako je ono vrhunski, znači pogledajte brzinu, brad, cepa, ko nenormalan, brad. Evo, došli smo bukvalno kod one prodavnice ovde. Znači, neverovatno koliko je brži auto, koliko je, da kažemo, pa jednostavno imate više kontrole nad kolima. I ova zatamljena stakla i ove nove felne baš onako dobro pristaju u ovom autu, bar se meni sviđa. I ova isto boja, onako je malo nesvakidašnja. Ne vidite stalno ovako, da kažemo, sky blue automobile. Neće i Dodge ono tamo. Ajde da se provozamo malo ovdje kod garaže. Ne znam, jel imamo gore spratove imamo. Ne, nemamo. Šteta. Rekao malo da se tu provozamo. Malo da driftujemo, malo ovo ono. Vidite kako cepa, brate, ovo čudo. Baš ono roka jako. Neki lik ovdje bleji. Idemo gore sada. Da malo izdriftujemo sa našim puntom. Vidite ga ovaj. Halo buraz, jes dobar? Sam malo da ga zgazim, sunce ti poljubim, ej. Šta lik tu radi, bre? Opa, vidi ga. Kakav auto, ljudi moji. Možemo malo da uzmemo ovdje koce. Malo kocike da uzmemo, a? E, može $150 kola, buraz moj. Pa ko izmisli ovu Ameriku da mi je znati, znači taj normalan nije, brat. Ajde, drink mi jednu kocu. Koca tamanica, ko se sjeća ljudi koce tamanice? Pay station, a ovdje kao plaćamo parking. Važi. Znaš kako ću ti platim, brate?
Gledajte mrcine, ljudi. Pogotovo s ovim setlima, znači, tako mi se sviđa, brate, ono. Mislim, u početku, ovaj, da kažemo, hauba, brate, ovo karbon kao napred što je stavljeno da onako malo ružno izgleda, ali zapravo, brate, sve više i više mi se sviđa. Naravno, nije za svakoga, ali, brate, viđu sam i mnogo gore. Ovo mi se baš onako počelo sviđati. Ali ajmo mi sada da cepamo lagano ka dole, ovaj dalje Blade tu. Ono, mogu sam da ga ubijem lagano. Ali dobro, šta da se radi? Vidi ove, ajmo sada. Baaam! Idemo da ostavimo kola. Znači, burazirče, puntić je sređen. E sada, konta možda uskoro da prodam ovaj auto na pijaci ili nešto. Koliko smo potrošili, oko 40 i nešto hiljada smo potrošili na samo buđenje. Tako da ga prodamo za nekih 110.000, mi smo opet u plusu 20.000. I mogli bismo i time da se bavimo, da tako preprodajemo kola. Mislim da bi to bilo onako dosta zanimljivo. Pišite mi dole u komentarima šta i mislite o tome. Možda i da krademo neka kola, nešto, ono. Vidjet ćemo. Uglavnom, ljudi moji, to je bilo to od ovog videa. Nadam se da ste mi uživali. Ako jeste, ne zaboravite da upalite like, subscribe i zvonce. A mi se vidimo u sljedećem klipu i live-u. Imate jedan veliki pozdrav.